Ono što je bitno, što je Conor McGregor svima pomogao, znači svima je pomogao jednostavno, pa nama čak u Srbiji, znači daj bre, nema me zezati bre, moj, znači opet kaže, znači bre, meni teča bre, zna ko je Conor McGregor. Da. Nije gledao moje, gledao je moje meče, zašto sam mu ja, znaš ono, ali nije, ovaj, kako se zove, hoću ti kažem, toliko je popularno da mene ljudi saleću na ulici, kad si bio onaj Irac, ne znam da izgovara njegov ime, toliko je popularno. On je i nama doprinuo u Srbiji, popularizacijama sporta, ko zna koliko klinaca počeo trenira ovaj sport zbog njega, znaš. Ali opet neke stvari njegove ja ne podržavam, ali tako je, to je to, znači on je toliko, pa Muhammed Ali, ja uvijek kažem u boksu. Aj sad ti meni nađi razliku. Možda su se granice pomerile u tom trash talku i nekom prodavanju meča, ali šta je Muhammed Ali radio? Isto, jebao majku svakom protivniku, smišljao pesme, strofe, bacao rime, sprdo se na konferencijama, ljudi misli ono, podigo je boks na, ma ne boks, crnce kao atlete, kao sportiste, kao naciju, sve, znači, uzdigo ono čoveč. Je, on je bio i sportaš i političar. On je sportista i sportaš. I političar. On je bio, djelomično, kad ti pogledaš, politički aktivan. On se borio, on je bio aktivist. Tako da, apsolutno. Tako da, ono, recimo, posle Michael Jordana, meni je broj 2 Muhammed Ali. Najpoznatiji i najveći sportista svih vremena. Slažem se. Tako da, ono, znaš, ne možeš da kažeš da taj trash talk ne pije vodu kad pije vodu. I nešto je popularizao. Ja ne opravdavam Conorovo, recimo, ono, bacanje na autobus. Te stvari sa viskijem, veđane nacije, vere i ostalo. Vjeruš da je to napravio u kompi s UFC-om, ovo što je Khabib rekao, da su ga točno taj dan rekli, sve dane išao sa svojom pratnjom, rekli su mi ovaj put samo, taj dan ne smiješ, možeš biti solo s jednim. Mislim da ne. Misliš da ne, a? Mislim da ono ipak nije gluma. Mislim da nije gluma, ali mislim da je protekcija, naravno, velika. Protekcija, bar. Protekcija, mislim, to se vidi u primjeru John Jonesa i mnogo drugih ljudi. Jednostavno, to se dešava, Marko, to se dešava u svakodnevnici. Znači, ja sam rekao, čovječe, ti da si neko i nešto u Srbiji, da ti otac ima mnogo para, da si neko i funkcija, da si neki političar, predsednik, šta god, tvoje dete da napravi problem i ja da napravim problem, nećemo dobiti istu presudu na sudu.